Zašto javnost Šapca nije obaveštena o podnošenju ostavke načelnika gradske uprave Jovana Nedeljkovića, kao i o tome ko će biti postavljen na njegovo mesto, samo su neka od pitanja za gradonačelnika koja su na današnjoj konferenciji za novinare postavili predstavnici Srpske napredne stranke. Jovan Nedeljković je podneo ostavku na mesto načelnika gradske uprave i očekuje se da posle njegovog povratka sa godišnjeg odmora on bude promenjen. Javnost u Šapcu bi volela da zna ko će biti budući načelnik gradske uprave, a drugo, ko je za vreme odsustva gospodina Nedeljkovića obavljao tu funkciju. Isto tako, naprednjaci postavljaju pitanje zašto Šapčani nisu upoznati sa podnošenjem prijava o kršenju zakona o budžetu predškolske ustanove Naše dete. Ovako ponašanje govori da je gradska vlast spremna da sakrije sve ono što ruši normalno funkcionisanje grada, naveo je Pajić i dodao da je također potrebno objašnjenje zašto projekat primarna zdravstvena zaštita na seoskom području u okviru kojeg je primljeno 38 zdravstvenih radnika ne funkcioniše, a za koji je opredeljeno preko 40 miliona dinara iz budžeta. Čak šta vi, više, četiri lekara su dobila otkaz, iako su na osnovu ovog projekta imali zaključen ugovor do 31. decembra. Mi smo na konferencijama upozoravali da je 1. april, odnosno 31. mart, bio poslednji dan za lekare koje su dve godine bili ugovorno vezane za zapošljavanje u domu zdravlja. Upozoravali smo da oni ne mogu da produže svoj angažman u domu zdravlja i da trenutno vladajuća koalicija u gradu traži način kako da to uradi. Oni su našli tako što su napisali projekat. Projekat je važi do 31. decembra. 38 ljudi je dobilo rešenja da do 31. decembra učestvuju u tom projektu. Grad je obezbedio 40 miliona. Samo posle mesec dana, četiri lekara, zato što nisu želela da učestvuju u kampanji Vuka Jeremića, dobijaju otkaze. Gradski čelnici koriste budžetska sredstva da bi politički bili aktivni i na jedan neprimeren način pokušavaju da održe vlast u Šapcu. Mi nećemo dozvoliti da se novcem građana kupuju politički poeni, posebno je naglasio Pajić i podsjetio na obećanje trenutne gradske vlasti da će seoske ambulante raditi punim kapacitetom, zbog čega su i primili u radni odnos određeni broj zdravstvenih radnika. Ambulante u Grušiću, Desiću, Bukoru i Krivaji uopšte ne radi. Mi upozoravamo da u dnevnoj smeni u hitnoj pomoći Šabac rade samo dva lekara. To je nedopustivo za ovako ozbiljan i veliki grad. Oni se igraju zdravstvenom zaštitom. Sva ova dešavanja stvaraju izuzetno negativnu sliku u gradu Šapcu i ovakva politika gradskih čelnika sigurno neće privući investicije koje su preko potrebne za dalji razvoj grada i bolji život svih Šapčana, istakli su na konferenciji za novinare predstavnici Srpske napredne stranke u Šapcu.